Zaštita životne sredine, aktivizam mladih. Tako bismo mogli da nazovemo narednu temu. Moj vaš gost jeste mlada dama Jana Cekić. Jana, dobro jutro. Dobro jutro. Povod tvojeg gostovanja ovoga jutra jeste veoma lep. Udruženje mladih je juče čistilo zelenu azu na Nišavskom keju, a čistili ste i nešto u parku Čajr, pa ću ja evo dati tebi reč da nam ti nešto više kažeš o tim akcijama, kako ste došli na ideju da se okupite i da krenete da čistite kej. Znamo da tamo zna da bude veoma nezgodno. Tako je. Pre svega hvala vam na pozivu još jednom. Ja dolazim u ime Exito Tima, to je neformalna grupa mladih. Okupljamo volontere uzrasta između 14 i 30 godina, naravno i ostali uzrasti ko želi da se priključi. I mi smo relativno nova grupa, postojimo od aprila u Nišu. Došli smo iz Kuršumlije, pošto imam dosta prijatelja u Kuršumliji i ja sam tako saznala za Exito Team. Dosta mojih prijatelja je također iskazalo želju da uradimo nešto slično i u Nišu i tako smo, eto, od aprila, da kažemo, ovdje i aktivni smo. Radili smo neke manje akcije, učestvovali smo u akciji Potpiši prodiši, radili smo također neke akcije čišćenja i eto došli smo na ideju, pošto svakodnevno prolazimo kejem jer dosta nas živi u tom području, primetili smo taj problem da ima dosta đubreta, da je dosta mobilijara uništeno, zarađalo i rekli smo hej, zašto da ne, možemo mi da prijavimo taj problem i da mi lično to odradimo i da napravimo neku malu promenu i da ulepšamo zajednicu. Čini se da ne vodimo dovoljno računa o životnoj sredini. Pa, nažalost, ne vodimo. Dosta ljudi bezobzirno samo baca svoje otpadke i đubre gdje god im se prohte. I eto, mi smo želeli da jučerašnjom akcijom podsjetimo ljude da ipak vode računa o životnoj sredini jer ona je veoma važna za nas. Konstantno pričamo o ekološkim problemima, ali ako niko ne reaguje i ako niko ne počne da bar razmišlja o tome šta radi, o svojim, da kažem, posljedicama, šta ćemo da postignemo u budućnosti. Utisak jučerašnje akcije jeste veliki broj volontera. Da li ste očekivali takav odaziv? Iskreno, ja nisam očekivala toliki broj volontera. Nas u Exito timu trenutno ima, da kažemo, 12, ne znam tačan broj da vas ne slažem, ali smo otvorili akciju, dakle, za sve ljude, svako ko je želao mogao da se priključi. Imali smo dosta mladih, dosta naših prijatelja, volontera sa drugih događaja, na primjer sa Nišvila koji je bio skoro, su se odazvali i rekli su hej, mi želimo da pomognemo, možemo li da dođemo. I tako da smo otvorili taj, da kažemo, i konkurs prijave. Imali smo na keju, čini mi se, čak 15. Evo sad upravo moram da te prekinem, gledamo i fotografije kako ste vi to farbali, mobilijare sređivali. Imamo previše fotografija, ovo su samo neke, treba da se odrade, tako da pratite nas na Instagramu za više fotografija i sadržaja. Da li je poražavajuće to kada vi sve to lepo sredite i dođete kući zadovoljni i onda sednete zajedno da popričate o tome, a sutradan prođete istom trasom i ponovo vidite sve to isto, nekada i gore? Pa, mi smo svesni toga da ova promjena koju smo doneli, sve to što smo uradili juče, neće dugo trajati. Nadamo se da hoće, razmišljamo pozitivno, optimistično smo oko toga, ali smo pre svega želeli da opomenemo ljude i da na neki način podstaknemo sve da ipak vode računa o tome što rade, kao što sam rekla i malo pre. Verujemo da evo sada kada ja odem u Čajer da proverim je li sve ostalo kako treba, kao što je juče netaknuto, verovatno ću zateći koju flašicu bačenu na travi i sve to, ali ipak nadamo se, ipak optimistični smo kao mladi i želimo da ipak podstaknemo sve da razmišljaju i kao i mi. Ja znam da kažem da ne može medijana, niti mogu volonteri toliko da očiste koliko mi možemo da upravljamo naš grad. I pre svega Nišavski kej, koji je, to je zapravo mesto gdje se okupljaju mladi. Da, to ste lepo rekli. Mislim, kej je pogotovo vikendom i petkom uveče prepun mladih, dosta ljudi izlazi ili čak rekreativno preko dana. Ima dosta i kućnih ljubimaca, ljudi ih prošetaju ujutro i uveče. Tako da non stop ima nekog đubreta da se nađe, što je zaista poražavajući jer Nišavski kej je jedno od obeležja našeg grada i svi ga mnogo vole. Drugačije od svih ostalih kejeva u našoj državi, ipak važno je da se očuva. Jedan veliki problem koju smo mi uočili jeste nedostatak kanti. Pre svega u tom delu kada se prođe, da kažemo, delta pa nadalje, zaista kante nisu ni lepo označene. Mi smo juče pokušali da ih obojimo nekim jarkim
tim bojama da ljudi mogu da ih uoče, da bi mogli da tu bacaju svoje smeće, da ne bi ostavljali to za sobom. Dosta ljudi nam je prilazilo i takođe i zaista su nam veliki kompliment udelili. To je zaista divno videti jer nismo očekivali da će neko zapravo primetiti to što radimo i zaista nam je drago što nismo bili u pravu. Kako da ne primete, mi se uvek radimo kada vidimo mlade ljude da nešto rade. Jano, spomenula si te kante, problem, nedostatak kanti. E sad, da li ste probali da ukažete na taj problem nekom, da odete do Medijana ili do gradske opštine Medijana jer su sva ova područja zapravo... Na teritoriji te gradske opštine kažete da ok je sve, samo je potrebna koja kanta više, da ne bismo mi morali svakog vikenda ili svakog drugog da se okupljamo i da čistimo jedno isto mesto. Da. Pa, pravo da vam kažem, još se nismo obratili jer naša ideja je bila pre svega da sredimo taj mobilijar i da ipak očistimo taj deo keja i čaira. Doduše, uvidjeli smo da su iz direkcije zelenilo, ovom prilikom želim i da im se zahvalim i na neverovatnoj podršci koju su nam pružili. Oni su nam dosta pomogli i mislim da možemo u budućnosti da sarađujemo, da rešimo taj problem. Znam da je dosta mladih iz drugačijih udruženja želelo da prijavi taj problem, pokušali su kroz različite projekte, bili su tu neki izgovori i verujem da ipak možemo zajedno svi mladi da se udružimo, evo ja ih ovim putem pozivam, da se obratimo u gradu i da taj problem koliko toliko rešimo jednog dana. Volonteri od 14 do 30 godina, zapravo može da se priključi ko želi pa da iskoristimo onu poštapalicu od 7 do 77, ali kada pogledate tu strukturu, da li ima više onih do 20 godina ili imamo i ove starije koji pored fakulteta, posla dođu i uključe su akciju? Imamo najviše srednjoškolaca, doduše, evo, ja sam, na primjer, sada upisala fakultet, tako da se ja računam kao student. Imamo, čini mi se, troje ili četvoro studenta trenutno koji su aktivni u našoj grupi. Juče kada smo čistili čajer, troje dece je prišlo i pitalo, hej, jel možemo da vam pomognemo, hoću ja da budem deo Exito tima? I mislim da je to bilo najveće dostignuće dana. Oni su ipak mlađi od tog uzrasta koje sam napomenula, ali svakako smo rekli možete kad god želite da dođete i pomognete kad imamo akciju u budućnosti. Tako da smo praktično otvoreni za sve. A koje su to akcije koje planirate da realizujete u budućnosti? Verujem da nećete stalno iznova čistiti te iste lokacije jer mislim da to ne vodi nikuda. Da, pa dosta u pravu. Za sada ne želimo da otkrivamo previše jer planiramo da radimo neke izmjene oko tima i da planiramo zapravo da radimo na idejama, da saslušamo sve članove tima, čak i zajednicu. Trenutno se fokusiramo na ekološke akcije, ali bismo voljeli da radimo i neke druge stvari. Smatramo da je takođe informisanje mladih u događajima u Nišu, o organizacijama koje postoje veoma bitno i zajedno i sa Kancelarijom za mlade želimo da to podstaknemo u budućnosti. Tako da za sve akcije koje se budu održavale u budućnosti bit ćete obavešteni jer verujemo da je ipak veoma značajno sama podrška medija. Tako da evo i ovom prilikom i vama da se zahvalim. Podrška medija je važna, ali je važna i podrška Kancelarije za mlade. Jovan Milić je nedavno bio moj gost i rekao je mi smo tu otvoreni i želimo da saslušamo mlade. Želimo da dođu kod nas na razgovor pa čak i po cenu da mi ne možemo da im pomognemo. Evo i ovom prilikom oni su izašli vama u susret, pridružili su se i zajedno ste čistili kej. Da, Jovan i ostali iz Kancelarije za mlade su zaista divni. Oni, Kancelarija za mlade, evo ja sam njemu to rekla juče, prvi put kada sam otišla, kada su nas zvali, kada smo otvorili Exito tim, nisam ni znala da postoji jer nisu bili aktivni i pričali smo o tome kako za Kancelariju pre svega treba da se pročuje jer je važno da postoji mesto u gradu gde ljudi, pre svega mladi, mogu da se obrate. Tako da zajedno mi koliko toliko možemo da promenimo tu činjenicu, zajedno sa ostalim Exitovcima radimo na tome da promovišemo i Kancelariju za mlade, jer nama su izašli u susret, dosta su nam pomogli prilikom jučerašnje akcije, došli su, sa nama su uređivali igrališta i zaista sve što rade je za pohvalu i svaka čast. Ja vam hvala puno na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Želim vam još mnogo lepih i uspešnih akcija i da mi ispratimo te akcije i da pozovemo ljude da vam se priključe. Hvala puno. Hvala još jednom.